pošli na proslavu našeg projekta Fotografija i njena priča. Hvala vam puno na saradnji, na pomoći oko našeg projekta, nastavljamo dalje, još jače, još snažnije, sve smo stariji, sve smo bolji, sve smo spremniji. I evo, sada, deca su tela, mali poklončić za vas, pošto ste vi dobri, dobri ste roditelji, dobri ste mami i tate, jel su dobri? Da! A da ćemo i njima da damo paketić? Da! A da ćemo i njima paketić. Naš paketić ste vi, jel tako? Da! Vaš, njihov ukras ste vi, jel tako? Da! A oni će posle vama da daju paketić zajedno sa Deda Mrazom. Jel može? Da! Da! Slobodno pustite tamo nekog ko još nije ušao, pa možemo da krenemo. Da li ste? Da li ste? Da! E pa ajde, ovako, može, možemo da krenemo. Jedva? Najveća je. Najveća je sreća kad se novo dete rodi. Sve kobasta zamiriše, deca su uvek u modi. Na širokoj svešoj kiski, dok se život ludo peni. Uvek lepi, uvek čisti, svi su klinci manekeni. Nek se ceni mlako meri, jako su još maleni, ceo dan su zaposleni za život u manekeni. Ja pomogu, nekom vam znaš, pomogu mi da daš.
sandale. Ljubav bila tom, ti si meni kosu dirao. Bila to ljubav, ili ne, jer to je bilo krivo za sve. Poklonite se! Hvala!